kim razgovaramo? Eto, mene je sad neprijatno da se javim, verujte mi. Ljilja ovde, ona što se javljala pre neko večer. Pa stvarno. Izvolite, Ljiljo, dobroveče. Koja podržava Dalilu 100%. Izvolite. Eto, Dalila, dobroveče, zbog tebe zovem celo veče. Dobroveče, gospođa Ljilja. Javljala sam se kad se bio car s one dve u emisiji dva puta. Ali vi ste bila upornost da dobijem. Prvo i osnovno hoću da se zahvalim Osmanu Kariću, koji je u najtežim trenucima Dalilinim stavio story i rekao da si ti 80% bolji čovjek od svih u zadruzi i da si fatalna žena, što jeste tačno. To je prvo. Drugo, molim ti kao Boga, nemoj nikad sa carem da se pomiriš. Ja sam ono veče zvala. Samo zbog toga što sam mislila kad se završi zadruga, da će narod stajati ispred zadruge i kamenovati onog cara. Da će se naći organizacije koje zaštićuju žene koje su zlostavljene da ga negde tuže. Kad sam videla emisije i kad sam videla koju on podršku ima, a koju ti hejtere te imaš i šta ti sve rade, ja nisam mogla da verujem i prvi put sam se u životu prošli put javila da njemu neke stvari objasnim i ja sam za njega rekla da je on psihopata u ljubavi, a ne ti. Je li tako, Milane? Jeste, to ste u pravu. Za njega sam rekla. Sve to što sam ja rekla za seks, ja sam to rekla iz inata zbog one dve poštene devojke. Zbog toga sam to rekla, ne, sad mi nezgodno zbog ove žene što se javljala. Onda, šta sam još htjela da kažem, Dejan, kao Dejan, tek on nije bio za tebe. Car nije nikako, car nije ni za jednu ženu na ovom svijetu. Znači, ne postoji žena na ovom svijetu koja bi mogla da ima i treba da ima onakvog momka, muža, nije bitno. Pa vidite da ima, ima ovi gospođa, pa eto nekako udobne. On je čovjek bolestan, on treba da se leči. To je osnovno. Sve drugo, da li je on šarmanta, Miće ono što je rekao pre neko veče, sve je tako. I Miki što je rekao za Dejana, sve je tako. Znači, ja mislim da bi pola Beograda i Srbije trebala da ide razbijene glave, ugašenih cigareta po rukama, razbijenih ovog i onog. Pa ljudi, u mojoj okolini se razveli silni ljudi. Pa patili, pa pili lekove za smirenje, pa niko ne razbi glavu, pa niko ne ugasi cigaru. Pa niko ne napravio sebe ono što je napravio, pa on je ono napravio samo da bi došao do ovde dokle je došao. Kad je vidio da Dalila ne može da mu se i neće vrati, on je rekao, sad ću da igram reality, sad ću, Dalila ga je njega lepo naučila tolike godine u reality, kako se igra reality. I sve što si rekla, sve si bila u pravu. I zato te molim da uzmeš život u svoje ruke, da živiš punim plućima, ako treba svako veče drugog promeni. Svako večer. Pa kad car izađe i kaže da si najveća kurvetina na Balkanu, pa barem da ti taj pitak, barem nešto, eto, malo. Da, zamislite. Zamislite da mi to kaže neko s kim sam ja provela. 8 mjeseci sam provela sa njim i on meni kaže u emisiji ti si, kaže, najveća, kaže, K na Balkanu. Pa ja sjedim u toj emisiji i slušam to i to dva puta ponavlja. I onda meni neko kaže da je on drag i da je on dobar. Ne, to dobra osoba ne može da priča. Pa sve mi se lepo rekao onoj ženi, ti kažeš da on ima dušu. Koju dušu? Ne čujem. Koju dušu ste rekli? Da, ne čujem da Lilu, to on mi ide, utišala sam televizor, ali nema veze. Nema veze. Znači, sve što je Mića ono već u onoj emisiji rekao, ja stojim iza toga. I sve je to tako. Znači, takav čovek, takve stvari, šta je radio? Pa, ja verujte da meni u momentu srce proradi od tog maltretiranja, tog vređanja, tog pljuvanja, tog davljenja, da mi dođe da zovnem produkciju i kažem pošaljite obezbeđenje, spasite onu ženu, Bog te. A da vam ne pričam kad gledate preko streamova od 6 do 9 ujutru, kad skoči na nju sa 130 kila i kad poče da je maltretira. Ne mislim sad, ne pričam o seksu, nego o njegovom mirenju, o njegovom plakanju. Milion puta je plakao, molio da mu oprosti. To niko za drugara nije ni video. Pa to je strašno, strašno. Ja kažem, ne znam. A reći, samo evo da pitam sad i Karića. Još ću nešto za Lilom, ali da pitam Karića. Da li je on na kraju shvatio da je ipak Dalila bolji čovjek od 80% ljudi? Rekao je to. Jesi čuo? Pa rekao sam to na početku, da. Rekao sam. A rekao si, aha, izvini, možda nisam čula. Da.
Zato što je Čar govorio da ona je najgora žena na svetu, da je ona ovakva, da je ona zla, da je ona... Ja ne znam, nije mi jasno. Prema Matoroj jednu ružnu reč nije rekao. Anđeli jednu ružnu reč. Do kraja Matoru voli i dan danas je Dalila voli. Ja se sećam scene kad je bio šefov rođendan, kad je Matora se posvađala s Anđelom i sa MC Alex, kad je otišla u sobu i legla i plače i neće da se vrati. Jedina za njom je otišla Dalila. I kaže, ustaj, nećeš ostati ovde da plačaš. Ona kaže, neću da idem na žurku. Ona je uzela patike i oblači i vezuje perfe i kaže, nećeš ostati ovde da ležiš. I ta Matora posle Dalilu krivi, eto, da si rekla istinu, da ti se sviđa Anđel, da ti se sviđa Car, i ona se ne znam šta povredila. Pa toliko, ja ne znam, svi su joj okrenuli leđa. I treba s tom Marijanom da budeš do kraja života drugarica. Kad niko nije hteo da te pogleda, Marijana je bila jedina u sebi. Jedina Marijana jeste i u tim trenucima je bio i bebica Miljanin. I onda su nas kao sprdali kao jao, spala si na to da se družiš sa Marijanom i sa bebicom. Vjerujte da se Marijana meni pokazala kao najveći prijatelj i sačekala me u finalnoj noći. I dan danas je uz mene prošla kroz najteže trenutke. Ja to njoj neću nikada zaboraviti. Nikad, nemoj nikada da je zaboraviš. Ima da je se... Cijeli život ću joj biti dužna za te neke stvari. Tako je, kad su ti svi leđa okrenuli. A ovi neka se druže, samo nek se svi druže kolektivno. Ja znam kakva su njihova druženja. Oni su se kleli jedni u druge, pa onda kad uđu u reality... Sve najgore jedni od drugima, iznose i prlja, veš i ovo i ono. Ti si fatalna žena. Ti si žena za provod. Tebi treba neko kao Matora, kao eto ga Milan tu, kao Jovana i Stefan zajedno, da s njima izađu, da se provedeš, da pevaš, da igraš. Ti si rođena za to. Ali rođena. Tvoje gestikulacije, lica, igranja, pokreti. Pa ja kažem, ti si fatalna žena. Ona dvojica, kako su se našla u tom životu, ma nikad mi neće biti jasno. Safatali je. Molim? Safatali je. Navatali. Ali kako mogu se dozvoliti? Tako pametna, elokventna, lepa žena, doterana, stilizovana, sve, sve. Da onog Cara koji ide cijel dan razgaćen, pljuje po onoj zadruzi, podriguje, jede kao slotina, pa ne bi ga ja sa 60 godina pogledala. A ne ti, takva žena. Gde je tebi mozak bio? Ne znam stvarno gdje mi mozak bio. E, moja Dalila. Ne znam, ne ponovilo se, kažem. Nikad se ne ponovilo. Nemoj ni čuo Cara da čuoš. Ma kako, ma nemam ja sa njim kontakt, ne postoji. Molim, Peto, nemoj, kako da se poveto ga? Ima on tamo, eno ga sa Anom, sve već na to. Ma neka je, ma neka i sa Anom i sa Sanjom i s kim god, samo što dalje od mene. Ono već se sedi i kaže njoj, bila si sa njih 5-6. A ona kaže, ja sam sretno zaljubljena i posle 2 dana s njim u kafani. Ma kako, pa... Zvao, rekao joj, ćemo da porazgovaramo posle emisije. Preko nje pola Beograda već prošla. Preko nje, ja da ti kažem. A ti još ni u jedan noćni provod nisi izašla. Nisam, jedino što sam otišla Marijanu da ispratim na njenom nastupu i stvarno su nas ljudi tamo dočekali, super. To jeste, ali ovako da si sad ti našla se, eto, smatila... Otišla sam da je pružim podršku, iako mi se nije izlazilo uopšte. Nisam... Čak si zaprošena tu. Ja sam svašta prošli put rekla. Nisam poželjela uopšte te izlaske. Deca su me verili, mi grdili. Mama, kako si onako mogla svašta da kažeš? Ja te molim, Dalila. Pratim te na Instagramu. Eto, sad traži Ljilja iz Beograda, broj telefona, nekako. Samo mogu lepe savete da ti dam. Ja sam žena, ajde, neću da ponavim, školovana. Ušla sam u profile svih vas. Prve godine sam sad u penziji i počela sam slučajno da gledam i onda sam se zablentala i onda sam gledala 24/7. Pa vidim da ste jedini ispratili to vezano za Matoru, tu situaciju sa šefovog rođendana. Šta sam ja sve ispratila za Anđela tek? Ma svašta imam da pričam i da ti kažem. Šta mislite, da li bi Anđeo teo da mu se vrati Dalila? Šta vi mislite? On da, njoj, da. To pitam. Mislim da bi. Mada, rekla sam ja u prošloj emisiji, čudan on jako dečko. Ne možeš baš da njega, ovo zadnje sa Sandrom što je uradio, tu mi je srušio sve ono što sam ja o njemu stvorila neku sliku. Eto. Meni je žao zbog Anđela što sam ga izgubila kao druga, ovako stvarno... Tako je, tako je. Ali oni su toliko bili protiv, nisi ti mogla. Prvo pitanje kad je Milan ušao i rekao je,
Cela njegova porodica traži, hođe da spase Dalilu od njega. Njegovi bližnji traže, hođu. Nikad se njegova porodica nije obratila. Ja porodicu pomenuo nisam, gospođo, samo malo. Ne možete sa mnom tako da pričate. Ja porodicu pomenuo nisam, Anđelovu. Ne kažem ti da si pomenuo. Rekli ste sada Milan. Pa Đedović. Ne, ja sam rekao njegovi bližnji traže, hođu. Da. Njih je zanimalo tako sve. Deću ja reći, tako porodica, kad se Anđela porodica stvarno nikada nije oglašavala. Dobro, da, Milan ima pravo ono što pročitao drugi za drugara da iznese nama dole. Anđelo da je sad reagovo drugčije. A nema to veze, gospođo, da li se oglasila porodica. Ne, Anđelo je takav profil ličnosti da on nije neko ko je svađalica. Da te pitam nešto. Kad si prvo večer pričala s Anđelom, slušaj me, i kad si ti njemu rekla težina sa mnom ući u vezu i sa bilo kojom devojkom u zadruzi nije isto, a on je rekao ja mogu pritisak da izdržim, ti si rekla nećeš izdržati pritisak. On je na prvo pitanje pao i ti si videla kako je on odreagovao i da tu pomoći nema i povukla si se. Ne, ja sam tu pogriješila. I ništa više. Saslušajte me, molim vas. Ja sam tu pogriješila u tom druženju što sam ja njemu negdje dala tu lažnu nadu i malo sam se više opustila, da kažem, u tom druženju što mi uopšte nije bilo potrebno. I onda sam na kraju cijele priče ispala jako loša i nefer prema njemu, a on nikada nije rekao ni jednu ružnu reč za mene. Čak je izbjegavao i da me komentariše. Zato što se bude vratili sa odmora ti i on. Popite jednu kafu na sred Terazija da dušmani crknu. Da ih slikaju. Ali svi dušmani da crknu. Ne moraš ništa da imaš ništa. Ne, ja sam se njemu zaista izvinila za sve loše što sam uradila. Smatram da sam bila jako loša prema njemu. I sama moja priča i sve ono što sam iznijela, mislim da sam ga povrijedila. Ali okej, nema šta više tu da se priča. Anđelo i ja nećemo nikada biti zajedno. Niti sam ja ikad gledala u pravcu da budem sa njim zajedno. Zna se na koji način sam radila, ali sam se tu zavozala i opustila sam se previše, a to nisam smjela sebi da dopustim. I samim tim njemu sam dala tu lažnu nadu, gospođo, ali me slušate? Onoga zlotvora. Samim tim sam njemu dala tu lažnu nadu i onda sam ga posle toga i ponizila onako javno, dodatno, tako da nema tu više, stvarno mi je. I opet, momak, posle toga, eto, imali smo priliku napolju da se sretnemo dva puta, želio je da se pozdravi sa mnom, gdje sam ga ja onako zaobišla u širokom luku kao najvećeg svog nekog neprijatelja i za to se kajem. A to sam isključivo uradila da ne bi... Pa naravno. Pa naravno. Ali... Mene je pitao, šta vi, gospođo, mislite? Da li je Dalila gajila neka osjećanja prema njemu? Pa neću da ti kažem. Pa mene se danas je razvlačio po onoj izolaciji, maltretirao da ti prizna da je nešto osjećala prema Anđelu. Pa to je bilo strašno gledati. Pa što ga ranije ne ostavi, ne spasi se muka, tantalo. E, onako kako je suđeno, tako se i dešava. Bilo je suđeno da se desi... I onda još jednu stvar da ti kažem. Onu Vesnu Rivas i njeno pojavljivanje 10 mjeseci dok si ti bila u zadruzi i ubirajući pare na one njene vrađbine, one karte i pljuve, da uzmeš na pregledu sve emisije i da uvatiš da prestaviš tabak i da je tušiš. Ne mogu zaista, ja sam s njom na sudu. Čula sam da je pričala kako je ona mene dobila na sudu. A to je nešto drugo. A slušajte me da vam odgovorim, jer zaista ne mogu ovako da pričam. Ja sam čula da je ona u emisiji izjavila kako je ona mene dobila na sudu, što nije istina. Ja sam se čula sa svojom advokaticom koja mi je rekla da je to u procesu, da apsolutno ne postoji nigdje sudska presuda da je donešeno bilo šta. Neću jednostavno da se bavim tužbama sa njom, jer smatram da i to što sam podnijela tužbu, meni ni iz džepa ni u džep. Niti ću ja tu nešto da profitiram, niti ću ja sad sa tim papirom da dokažem ne znam nija šta da je ona kao pričala laži. Mene to ne interesuje. Neka se završi onako kako treba da se završi. A mnogi su, gospođo, profitirali. Zato je ona profitirala. To je ono što sam malo prije rekla na osnovu mog ovog, kako kažu, prljavog imena koje nikad kao neću oprati, ispraviti i tako dalje. Mnogi su profitirali, pa neke profitirala i ona, ako jeste. Pa i onaj Mladen Vuletić koji se povene za tobom, ja tebe od parova pratim. I on je došao na televiziju kod njegove sadašnje žene da te pljuje najstrašnije na svetu.
Pa on, mislim da treba da se pozabavi upravo sa svojom ženom. Tako. Ja sam im procenila 2 godine braka. Neka se on pozabavi šta je njegova žena radila i... Neću ja da pričam. Neka se oni ne zabavljaju sa mojim imenom. Jer moje ime i veza sa njim je ispričana priča prije 6 godina. Zna se kako smo završili, kako smo započeli. Sve se zna. Ali eto, očigledno prevelika želja za ulaskom je bila u Zadrugu 5. Tako da ih razumijem totalno sve. Da ti kažem, i ovi voditelji Bora, onda Đukić i Jelena, koji ne znaju da čitaju, treba da se vrate u prvi razred, jer još priču dok čitaju, su toliko te pljuvali. Kako ti želiš da budeš voditelj? A ti možeš da pričaš sat vremena bez jedne gramatičke greške. Vaši, kakav god car da je bio, vaši dijalozi, vaše prepitke, vaše svađe, pa to je bilo milina gledati koliko ste rečiti, koliko ste elokventni. A oni vode emisiju im neko dao da vode na televiziji. A čekajte, oni su prozivali... Čitaju i sriču, bok te, sriču. Oni su rekli za mene da ja ne mogu biti voditeljka. Ne, ne, oni su voditelji. Pa jesu oni pričali to? Da, da. Juka od Dalila. A oni šta, oni su školovani voditelji, ne razumem. Bora, ko? Bora, Filip. Ne, Bora školovan voditelj. On ne zna da čita u prvi raz, da treba se vratiti. E, moj Bože, ko je sve pričao? Milica jedino zna da čita. Jao, nek su zdravi i živi. Je li to sve, gospođo, Ljiljo? Pa, znaš šta? Od prilike. Mogla bi ja, verujte mi, da pričam do sutra. Kad slušam Đukića, kad priča o moralu, morališe. Dobro, nećemo sad cijelo večer, pričamo ipak s to kolege. Koji imao seks bez pokrivača još u parovima sa Ružicom. Pa ne zna se s kojom devojkom od farmi Zadruga nije bio. I on kaže, ona Dalila, Bože šta je uradila, pa onda on morališe. Pa to je da se ih povraćaš. Eto, takvih nekih emisija, komentara... Kako bi ja voljela da sjednem tako sa svima njima pojedinačno, pa da mi kažu to u oči, da kažu, e, šta si uradila, ili da mi kažu nešto ružno. Nekako se promijene uvijek kad sjede sa mnom u blizini, skroz je druga priča. Pa ideja ne izbjegavao. Da. E, moja Dalila, da znaš kako se priča. Vjerujte mi, gospođo, da sam umorna od tih što kao ona Dalila, pa kad im se Dalila pojavi, budu manji od makovog zrna. Ma ti si za sve njih 3000 svetlosnih godina iznad njih, veruj. Jesam, mogu da vam kažem da jesam. Jesi. Digni glavu gore. Ma glava je meni gore. Na more i sve u muško društvo da budeš. Možeš da osvojiš koga hoćeš na ovom svetu, zapam. Svjesna sam ja toga. Ali gledaj, otvori dobro oči. Samo mene sad trenutno niko ne interesuje toliko da bi ja sad se trudila oko bilo čega. Sad želim da se trude oko mene. Kažem, za sljedećeg kad najde, otvori dobro oči. Hoću. Hvala, Ljiljo. I da bude i situiran, i zgodan, i lep. Ne da bude goljak onaj car, da nema ni biciklo, da nema ni kuću, ni kućište, ni ništa, i da se pravi da je neko i nešto. A on niko i ništa. Hvala vam, Ljiljo, puno što ste se uključili. Ostanite uz emisiju Narod pita i televiziju Pink do samog jutra. Daćemo još nekom šansu, naravno, ali hajde da se prisjetimo nekih momenata koji su jako bitni što se tiče ova dva učesnika 5. sezone Zadruga. Večera su moji gosti. Mnogo medijske pompe, najviše naslovnih strana izazvao je takozvani taj obred koji si ti napravila sa igračkama. Kad sam spalila igračke? U svim raznim emisijama gostovali su psiholozi, nadri lekari, ljudi koji se bave tim magijama. Svi su tumačili taj tvoj postupak. Hajde pogledamo zajedno kako to Dalila pali igračke, popularni taj obred koji je bio u javnosti i Dejan plače.